Poštovani građani, kao što znate, Viši sud je odbio našu žalbu uz obrazloženje da je od predsednika GIK-a dobio internu prepisku broj 07-12570 od 22.12.2023. godine. Nisam pravnik, ali koliko znam, sud donosi svoje odluke u skladu sa dokazima, a ne internim prepiskama. Mi taj dokumenat do dan danas nismo dobili niti videli i sumnjamo da li uopšte postoji. Pitam se, da li se i Viši sud umešao u krađu 200 listića? Lista Koalicije Srbije protiv nasilja za Ako imaju taj dokaz, neka nam ga dostave, jer mi imamo dokaz iz službenog glasnika broj 115 od 22.12.2023. godine. Evo, možete da pogledate, to je to gde nema ta interna prepiska. Ako Gradska izborna komisija ima taj interni prepis, onda je službeni glasnik učinio krivično delo. Smatramo da je time ugrožen i ceo izborni materijal koji je štampan za celu Republiku Srbije. Jer mi smo imali putne kontrolore koji su to otkrili. Na koliko mesta je to promaklo da se otkrije ako se takve interne prepiske daju. Na kraju bi se obratio radnicima Makaron Mode i poručio im da niste sami. Nećemo dozvoliti da vas isti čovek vara godinama, počeo od 1. maja Aha Mure, Makaron Mode do danas.